Voleo bih samo za Snežanu da kažem da, eto, Srđan radi i lepo mi je uradio te zube i vidjet ćemo se sledeće nedelje. Nego za Snežanu, Radojku znam dan i po. Desu znam koliko imam disability, valjda 10-12 godina. Žanu znam kad sam imao seks sa njom, kad je bila srećna udata. Koga ja sve znam? Nikolu znam od kad sam došao u Coffee Mill. Ko je što? Rada? O, Katarina. Da li je Katarina pogazila svoje vreme? Ili je Katarinova ova budalaština srpska u Torontu? I Katarina, žao mi je, tebe je pobedio Nenad Stanković, on je sad zvanični dopisnik, ne znam čega, ove neke srpske televizije. To je bilo nekada na Kubi, ali i sada je ovde u Torontu. Ima nešto za Radojku, ali... da. Šta ima za Radojku? Da vidim, ja ne vidim ovdje. To sam teo da kažem, ali ne znam kako. Nisam pisac, nisam istoričar. Rado. Napiši, bre, o tvojom životu. Dve strane, tri strane, treba mi jedna priča, van mene. I onda mogu da stavim u skript. Mislim, taj film verovatno nikad neće da se desi, ali desit će se u priči. To mi je ova Elizabeth, majku im jebem, ti Englezi imaju dušu ko kamen gore nego ova moja cimerka Aleksandrija, ne znam odakle je ona, ona kaže da je nešto Kavkaz, pa neki prestiž, nešto, pa neko se jebao, pa nije se jebao, pa ispala ona u socijalizmu, ali toliko bezobzirno. Ja sa njom, mojom cimerkom, 22 godine nisam popio kafu da je ona skuva. A prvi 10 godina dok se nije malo spičila, dok je ti lekari nisu spičili, jasno, domaćinski, onako, šta ga da imam. Ne, moram stavim na oči i ne vidim ništa. Mada i bolje da ne vidim, pošto nema što da se vidi. Oprao sam veš pre zubara. Jer nisam znao da li će me sretne Srđan, da li će da mi radi taj, kažu, Srđan mi kaže danas Makedonac,
a majka je Italijanka i na srpskom samo zna da kaže dobar dan. E, on treba mi radi protezu. E, da vidim da li sam ja... A da je novčanik... Dali su mi potpuno novu dinamiku sastanaka. Čupam novčanik da vidim jel u ovim godinama šta god da otvoriš nestane. Evo, ja hoću da snimim za dokaz kad ih budem tužio, jebote bak. Evo ga. O, moram snimim ovako. Da, evo. Brankovan, više, ja sam mislio da je on Branko. Ja, on je rekao nije Branković, nego Brankovan, a ovo je Stefan. I ovaj... Skoro mesec dana sam čekao, ništa me nije bolelo, osim ono u očima neko... neko ludilo tamo, a ovo je ogledalo, okej. Okay. I, ma, za vas je to možda ludilo, za mene je detinjstvo, kad sam bio neposlušan. Pa, Boga mi, probali da me kazne i skako sam sa drveta i na travu. Prvi put kad sam slomio nogu, onda moja majka Dragica kaže, pa Miloše, šta praviš od te dece u pičku materinu? On je teo disciplinu. I kad sam imao 4 godine, njegova disciplina je bila, ovaj, dalje bio tete, ne znam, moj brat ima taj, ako je živi dalje, ima taj pištol. A ja sam imao 4 godine i on me naučio kako da pritisneš ovo, nišaniš i... Nikad mi nije rekao da proverim da li sam pogodio. I ja sam sada, pošto me on učio, ja da se dokazujem da sam... sin je, bote bote. Prvoborac, komunista, živjela komunistička partija Jugoslavije. Izborili se ljudi, bre, nemoj da vam jebe mater vama Beograđanima i Crnogorcima i vama svi komunisti ko je bio u partizanima na neki način. Pa i napravili su tu i državu i vi ste govna. Vi ste govna od te raspale države. Da ne bi ja spominjao Milana Milenkovića, nego ja sada u vece, kako ne može da opali. Dalje bio tete, nije bio nemački, bio ruski, onaj. E, koliko milimetra. U tom zatvoru imali smo ogromne stanove, to je ko kraljica da živi, nema slika, ali već je ogroman kupatilo, ogromno, ne znam da li je to 57. godine bilo, čak i bojler bio u pičku metru, nemački. Ja sam završio sranje, čujem kevu, dere se, ručak je spreman. Kako sad neće da opali? I nisam znao da to ima neki klik, kao danas. Ima klik pa se zajebaš u pičku materiju, ili se zaljubiš u ništa, ili se ništa zaljubi u tebe. I sad ne mogu da vidim ni, čekaj da stavimo Radojku, gde je Radojka? Imam jedan savršen video gde je Radojka, što ona i ne znam da ima u pičku, kad je bila u Luštici.
taj nje, ne znam ko im je čuo to imanje, preko ove neke mene koja je videla nešto u vezi Radojke. I ja snimam, pojavila se cimerka da mi ne gasi svetlo. I ovaj, da. I ja kliknem nešto i u tom ogromnom kupatilu bile su pločice ispred mene. I sad, kad je to puklo i taj barut i ta snaga, ono ispade mi, ono je 4 godine imao pičku. Učio me da budem vojnik u pičku i da ne znam gde mi je mete. I ona pločica pukne, valja nekako, i ovde, ovako. Jebote, jebote. Ja ni pri carskom rezu nisam znao da toliko krvi ima u ljudima, jebote. I stavim ovako ruku, stane, jebote. A šta se desilo, ova, 4 godine sam imao, sasvim svecam. Ovde neki mladež sam imao, ne znam gde, ali na ovoj strani. I to parče, malo ko ovaj zubar Srđan danas mi vadi, izlome mi taj zub i kaže, ostalo ti je malo na jeziku tog zuba. Ja ne znam šta je taj zub, pošto on nije imao asistenticu. Danas mu nisu dali asistenticu da radi. Ona koja nešto tamo šeta mi pustima. Ma, kaže, nema veze, progutat ćeš. E, od te neke pločice, to su bile pločice, valjda, domaće proizvodnje u Jugoslaviji toj. I stane krv. I sada frka. Ne znam, keva se dere, drala se ranije, ručak je spreman. Ne znam, da li je sestra došla iz gimnazije. A... Svi su došli, i komšije, svi u pičku metri. Kaže, otključaju vrata. Ja ne pojma šta se događa, držim ovako. A ovako crve, ono šiknulo pičku metri. A u tim velikim kupatilima tih takozvanih pobednika Drugog svjetskog rata, ovaj, prozori su, to je nemačka gradnja neka, ne znam, robijaši gradnja, prozori su u WC-u bili na visoko, ono, ne možeš ni da skočiš da vidiš, a ispred je, mislim, kad pogledaš, vidiš baštu, cveće, lešnike, orahe, neko je onda dozvolio da privatnici mogu u baštama da gaje paradajz i, ne znam, luk. Pa se te sve naše majke, domaćice, komšinice, otimale ko će da ima bolje cveće, boljeg muža, bolje decu. I ja nisam mogao skočim da bi pobegao od ovih svi moji koji lupaju na vrat, otključaju vrat. Ja se zovem sa ključem vrata, ispadne mi ključ. I onda ja pustim, pošto valjda bio bojler, ranije bilo ložilo se, a to, pošto znam da nije bilo drveta i pepela, da je bio valjda električni bojler. I ja sad odvrnem toplu vodu, rekli su mi, kaže, kad pređe crveno, gasi, kad pređe zeleno, ne znam šta je bilo, šta, kao šta da li struju u pičku mati koja danas. I ja uskočim kada i pustim toplu vodu. I sad, ovi se deru pičku mati.
i komšije iz prozora, komšije. Ne znam da li je Čale poslao neku interventnu kao u Čikagu. Oni, znaš, kad krenu da oslobađaju Radojku, oni to full force, pičku mate. I ovaj, šta se, ja se ispečem. Ispečem od te tople vode, kao ja se kupam, kao ništa se nije desilo. Onda vidim pištolj, onda vidim taj, osjetim miris ovaj, tog baruta u pičku materinu. Ovaj, i ja sam se tresao od svega. Kad sam ukrao pištolj, ja sam se popio na stolicu u šifonjer. Za malo brata što nisam tako klik i sestra. I ta jedna priča, ja njima pričam, oni mene ne veruju. Ili veruju, a su toliko zaboravili svoju priču u beznađu nekom. Pa ne znam, i onda mi slušam Milana Milenkovića danas i kaže mi, ovaj, neko njegov slušalac se javlja i kaže, ovi klinci nisu na travi više, ne, nikad nisu bili, nego su na acid neki u pičku materi. A taj, šta god da su te neke droge sa medicinskim imenima, sjebu mozak odmah. A to su ti svi lekovi koji pijete za visoki pritisak, za hemoroide, za nedizanje kurca ili nevrženje mozga. Sve su nas otrovali. E zato mi je važno da eventualno, ma bilo koja priča, Katarina ne mora ništa mi priča, ona je pisac i loši pesnik. Nego od Radojke jedna priča. Voleo bi od Nikole Kovačevića jednu priču. Znam, on mi je pričao, ali mi nije napisao. Pričao mi je o Ivonjici, o Liki, ne Lika, odakle on tamo, blizu Crne Gore u pričku. Gde su oni najgori? I ali ne moram ni da snim, nego je... Važno je da bude iskrena priča. Vaš, o sebi. Napiši. Ako mi pričate, lagat ćete. Ako sanjate, ne sanjate. Ako se plašite smrti, plašite se. Ako jednu malu priču o sebi, vidim, Radojka je probala malo ono više politički, ono, prvi put, od kada znam Radojka, evo, 38 godina, od 1941. znam Radojku, kad je pobegla iz Crne Gore u tamo u Čikago, i ja je stigao. I ja je stigao ovde u Toronto. I ona me gleda, ja gledam nju, ona nema pojma zašto sam ja došao. Eto, preko Radojke sam sve saznao o biznisu njenog oca, majka i majka je bila u biznisu. Tu mlađu čerku, Radojka, oprosti mi, ne znam kako se zove, ali ovaj, nešto se tu kod vas. A to je stara priča, nego šta hoću kažem, ja mogu da izmislim to što sam čuo od vas. Ali ono iskreno, kad se jedan put napiše, kad se jedan put kaže,
Ali mora da bude na papiru, e tu se slažem sa Katarinom. I onda sa tog papira kad čitaš... Šta se ugasilo svetlo tamo? Anyhow, udavi. Ali ima opet razloga. Kad mi izvadio je taj kutnjak, on mi kaže, jel osjeti, dao mi inekciju neku. Kaže, jel osjećaš ovde? No, sve na srpskom. A šta osjećaš ovde? Što osjećaš ovde? Reku, pičku materinu. Pazi, mesec dana ga čekam, nema ga, ženi, čerku, sad u subotu. I zna Antona ovoga, ne Drošek, nego ovog zubara, bre. Kačinika zna. U stvari ne zna, ali zubari pa se znaju. Pa rekao, što me pitaš? E, vrati se posle 10 minuta. I on kaže, živac ovaj, od kutnjaka ide ovako, pa dođe do ovde do pola. A drugi deo glavnog živca ide i dođe, kaže, tu gde ti je mladež i gde ti je valjda početak mozga. Nije mi to rekao, nego sam ja se zaprepastio. I onda mi doda još 2-3 neke inekcije zbog tog živca koji ide direktno u mozak. I kad sam ga pitao zašto me to pitaš, jer on mene pipa ovako po... Kad mi krne, kaže, ima neka kravlja klješta, pičku mat. Nadam se da ovo Srđan neće da gleda, a i snimam, eto, to mi je današnji dan bio. I nisam jeo ništa, ne mogu da jedem ništa, popio sam malo votke od juče i samo Radovicu, a ja neću da je molim, ali da joj kažem, kad bi mogao da jebem danas, ne bi te jebao, ali bi se zaljubio. Desilo se, bre, Radojka, pa ovaj ostatak tvog života i ti svih strahova, i ja živim, a i ti, zbog toga što se nama desilo kod Branka, jebate. Ajde. Ko će to sada da montira? Idem pravim jedan espresso. Eto. Živeli ljudi. Lepi ljudi, kao ja, bez zuba, kao Snežana sa dušom, ali iz Niša pa igrala fudbal. Imala muža umetnika i sina, beautiful sin za Kanadu. I kao svi vi, Nikola, srećan ti put sutra. Nadam se da si prodao živanu $100 da bi imao preživi do kraja meseca. A vidim, ja sam uzao neku lovu kao iz banke, ops, i umjesto ne znam koliko sam trebao da imam nula tamo, nešto smanjeno. I onda mi je uploaduje i ode na iPhone-u i na iMac-u tamo neki program. I onda kaže, kreni iz početka, kaže, šta su, sve su promenili, jeba. Te neki privatni setting, te nešto u pičku materinu. Za desu mogu samo kažem
četnici su izgubili, a moj šešter komunista pobedio i Hag, i zapadnu Evropu. I sad ovaj Milan Milenković kaže, on mora da igra kako mu Vučić kaže. Kakvi smo mi ljudi? Kakav je taj Nenad Stanković? Kakva je ta Katarina Kostić? Kakva je ta Snežana? Kakva je ta Žana? Kakve su te osobe? Ja znam samo žene, a ovi su mi kupovali piće i onda kažu ja sam pijen. I ovde, 35 godina, koji su to ljudi? Ne mislim na ove prve što sam spominjao, nego na ove zadnje, ove mlađe. Došli iz Srbije, pljuju Srbije, pljuju svoju majku. Pljuju tamo gde su rođeni. 35 godina pljuju, a još gore pljuju posle bombardovanja, majku im jebem. Pa ko je, evo, izvinjam se, ne mogu, reuma me u desnom palcu jebe, nego ko je te ljude rodio? Ja to kažem Žikici, pa ko te je rodio? Ma rekao si mi da ti je majka komunistkinja, a otec neki, ne znam, oču kapitalac ili ne znam što. Pa ko vas je rodio da ste vi ovde u Torontu takvi, kakvi ste? Pa, mislim, od čega ste se vi odrekli? Mislim, od majke, oca, deca, sebe. Naučili ste engleski, malo neko francuski, a sve te... Kako se zove, pitao me jedan za, kako se zove bre, ovaj inženjer na Kubi, što pričuje da je pedar. Da, njegovu ženu sretnu na Jorku. Kaže, da, neka riba odavde iz komšiluka, pitao ka, znaš da nije Boris bre, kako zove, evo zaboravim ime. Rekao, nisam ga vidio na Kubi, nisam ga vidio ovde. A i ne vidim nikog zbog korone, ja sam se zaljubio u koronu. Šta god da mrdnem, korona. Pa rekao, jebo te Bog, ja pijem votku, ono korona, žensko ime. I onda, Katarina, ti si za mene korona. Ne znam, neko mi je rekao da umireš sama, ali... da si im dala jelovnik, pola praseta za Loleta, pola praseta za mene, a za vas ko vas jebe, eto. I onda me pitaju, kaže, Katarina, umire stvarno, preko, ne znam, ako nije naručila salatu, onda stvarno će se ubije od prasetine i jagnjetine za nju i za Lolet. E, Loletu, bio sam gladan i mnogo pijan s tobom, a i ti si bio nezgodan kad je došla ona sisata u pičku. E, tu si ti puko, a ja nisam znao ko je ona. Nisam ni znao da ona dolazi, ja sam mislio da dolazi Katarina da pravi neke burake ili nešto da jedemo. Ajde, prijatno svima, Nikola, srećan put. I stvarno, oprostite, ja mislim da mi je ovo, pošto mi je krno jedno 4-5 tih injekcija da me umrti, da mi je odjedan put popustilo, a nema bola. Čak i ovaj, što je oteklo malo, stavio sam leda, nema bola. Jebote Bog! Sredio mi je taj život koji ide za mozak, da ne mora više nijedna proteza da me boli. A mi je objasnio, naši ljudi zubari u Torontu, a vi u Čikagu i ti, da, ovaj pilot tamo iz Kalifornije, ajde, malo tamo, malo. On zna i pokušava se zajebava, nego nema publiku.
Jer ono, Beograđani, kako se zajebavaju, to nema u Toroncu. To, u Njujorku je bilo malo, ali nema ni u LA-u. I to je nestalo. Koliko snimao, nema noću, 27 minuta. Eto, ovo mi je aplodovano. Da, za Snežanu nisam sve objasnio. Ja ne bih shvatio.